Meni je drago što sam vidio tu počinju neki biznis, neke firme male. Mnogo je teško početi biznis danas, verujte mi. Jer konkurencija je narasla. Više vi nemate nijedan domen u poslovanju koji nije pokriven. I to sve više ti ljudi, ovo što ja pričam i što vi slušate, sve više primenjuju tu zapadnu kulturu, to zapadno tržišno znanje koje donose ovde. I zato nikad ne treba da se uplaši niko. Treba maksimalno da kaže, ja znam kad sam upisao ekonomski fakultet, ej, dođem, ja pogledam sve. Rekao, šta ću ja ovde, kako ću ja se? Kažem, a kako, pobedit ću ih sve. Tako i ovo. Morate da verujete sebi. Morate sebi da sugerišete da ste najbolji. U protivnom, najvažnija stvar, ja stalno govorim mojim saradnicima, najvažnija stvar je da sebe cenite previše i da znate da niste u podređenom položaju uopšte, odnosno na druge. I da to što vam treba, pa mora da se zagreje stolica, mora da se radi.